Ćao, ja sam Nikola iz MN obuke pasa i edukacije vlasnika i ovaj video je inspirisan baš jednim vašim komentarom koji ste nam ostavili na Instagram. Uvek možemo tražiti načine kako da ne rešimo problem, nego da ga jednostavno gurnemo pod tepih ili da ga prihvatimo, a možemo i da budemo spremni da ga rešimo. Treniranje psa nije posao od sat vremena dnevno, to je celodnevna aktivnost koja traje 24/7. Na individualnim časovima sigurno smo vam rekli da treniranje vašeg šteneta nije kratkotrajna aktivnost koja se završi posle 10 minuta, to je zaista uvek duža aktivnost koja traje tokom celog dana. To je zato što psi uvek uče. Oni se ne isključuju kada zazvoni zvono za odmor, njihovo postojanje i iskustva oblikuje njihovo ponašanje. Oni uče sve vreme. Zvuči li vam ovo iscrpljujuće? Verovatno da, sigurno da. Proveli smo mnoge godine usavršavajući proces obuke i jako je važno da stavite torbicu sa poslasticama i radite obuku psa, podjednako je važno ono što radite izvan tog nekog režima obuke. Psi trebaju mnogo uspešnih ponavljanja kako bi veštine, da kažemo, bile naučene u različitim okruženjima. To može zaista oduzeti dosta vremena, ali postoji neki, hajde da kažemo, lakši način kako da više ponavljate i van formalnih sesija obuke. Dodatna prednost, da kažemo, jačanja odgovora vašeg šteneta u procesu obuke jeste njihov svakodnevni život. To su neke, da kažemo, stvari koje se dešavaju u njihovom svakodnevnom životu. Često nemamo puno vremena za obuku. Život je užurban i kada nemamo dovoljno vremena, pas možda neće dobiti svoje lekcije iz obuke. Dobra vest je da ne mora da ode na 45-minutni sesiju obuke da biste imali dobro obučenog psa. Psi pamte dok spavaju, baš kao i mi. Što više možete trenirati kratke sesije tokom dana, to će vaš pas imati više prilike da generalizuje slušanje i da se poveže sa vama, zapamti lekcije, da kažemo, i prebaci ih u dugoročno pamćenje. Petominutna sesija obuke ima, da kažemo, ogromne koristi u obuci vašeg psa. Pogledajte vaš svakodnevni život. Koje su neke od vaših uobičajenih rutina koji su deo svakodnevnog dana, šta radite dok čekate, na primjer, da kafa prokuva. Možete stajati za pultom izjevajući, a možete, da kažemo, i početi da odradite jednu petominutnu sesiju sa vašim psom. Šta radite kada se, na primjer, pojave reklame dok gledate neku vašu omiljenu seriju ili slušate bilo šta, možete da uzmete tih 2 minuta, ili obično traji duže, da se ne lažemo, 10+, možete da radite trening sa vašim psom. Razmislite o drugim trenucima tokom dana gde imate vi to još vremena gde možete da ubacite jedni 2-minutni kratki laki trening sa vašim psom. Obične vežbice fokusa, na primjer. Nemojte da potcenjujete moć ovih kratkih vežbica, jer što više puta vežbate, to vaš pas, da kažemo, ubacuje sve ta ponašanja koje ste vežbali u, da kažemo, njegovu svakodnevna koja postavljate. To su vaša očekivanja od psa svaki put kada praktikujete taj neki ritual. Na primjer, očekujete da bude pristojan i uljudan i da mu ne dopustite da sam odluči ono što on hoće. Da li je u redu da skače oko vas, da se vrti oko vaših nogu, probija se kroz vrata da bi izašao napolje, ili očekujete da mirno sedi dok ga ne pustite. Da li vaš pas očekuje da skoči na vas da bi došao do hrane ili mirno sačeka da mu spustite posudu sa hranom. To su sve, da kažemo, neke stvari koje možete vežbati svakom dana, pogotovo kad imate štener, jedu mnogo puta i samim tim sve ove vežbice možete uraditi više puta. Takođe, sledeća stvar jeste šta nagrađujete. Zapamtite da su nagrade bilo šta vaš pas želi, šta mu prija. Ona ne mora da dolazi od vas. Često ni ne dolazi. Često dolazi iz okoline u obliku prirodnih nagrada. Na primjer, vaš pas vuče, njuška i trči kroz vrata. To su, da kažemo, vrlo samonagrađujuća ponašanja za vašeg psa. Ako vaš pas vuče prema vratima njuškom, da kažemo, zalepljeno u pod, na početku svake šetnje, on nagrađuje takav oblik ponašanja, što znači da bi izašao u šetnju, on mora da vuče. Tako ga učite da treba da vuče da bi izašao napolje. Ako nagrade dolaze od vas, umesto od okoline, šta će onda da se desi? Ponašanje koje snažno nagrađujete ima da bude ono ponašanje koje će vaš pas da prihvati. Ako vi nagrađujete vašeg psa da sedi mirno, da sačeka, da se obujete, da se obučete, takvo ponašanje će vaš pas i da ispolji. Neće ispoljiti da se on zaleće, ali će uvek sačekati ono da mu vi kažete hajde, idemo.
neće on donositi odluku umesto vas. To su mali rituali koje svakodnevno upražnjavate, a da niste ni svesni. Zapamtite da ako započinjete šetnju, energiju, da vaš pas bude smiren i pod kontrolom pre izlaska, tako će vam biti i, da kažemo, šetnja. Tako vežbate neko ponašanje i navike koje će vam trebati za kasnije kada vam dođu gosti, na primjer. Drugi neki primjer rituala uključuje puštanje psa, na primjer, iz kuće u dvorištu ili puštanje psa iz kaveza. Da li on prolazi kroz vrata, zaleće se ili čeka odobrenje od vas da ga vi pustite? Da li mirno sačeka ili odmah izleće? Trebalo bi prvo da sačeka da mu vi kažete, pa da onda sme da izleti. To su, da kažemo, neki rituali koje bi trebalo da imate sa vašim psom. Koje druge rituale tokom dana možete iskoristiti da poboljšate napore u obuci, a da ne oduzimaju previše vremena? Zapišite ih, stavite ih na papir, pretvorite ih u neku igru koju imate sa vašim psom. Verujte mi, poslužit će vam mnogo više nego vi što možete da pretpostavite u obuci vašeg psa. Ja sam bio Nikola, vi ste gledali još jedan naš video, edukativni video. Da poboljšate vaše, da kažemo, znanje o obuci i kako da naučite vaše štene neke određene stvari, to je knjiga Moja prva šapa. Takođe možete pogledati i bezbroj naših postova na Instagramu, društvenim mrežama, tako da Facebooku, tako da ne zaboravite tamo da nas zapratite i takođe na našem sajtu možete pogledati neke tekstove koji mogu biti dosta interesantni i mogu vam pomoći u treniranju vašeg psa. Mi se vidimo u nekom od sledećih videa. Do tad, vežbajte sa vašim psom. Ćao!